O susretu Aleksandra Vučića i Andreja Plenkovića razgovaram i sa Veranom Matićem, specijalnim izaslanikom predsjednika Srbije za rešavanje pitanja nestalih sa Republikom Hrvatskom. Dobar dan, gospodine Matić, hvala što govorite za televiziju N1. Malo čas smo čuli i Milorada Pupovca, nekako je nakon ovog božićnjog prijema gde je bio i ministar inostranih poslova Ivica Dačić, ali čini mi se da ste bili i vi, nekako je tada već najavljeno da bi moglo da dođe do izvesnog otopljenja na relaciji Beograd-Zagreb? Ja mislim da je to nešto što je prirodno veoma važno i veoma potrebno i osjećala se potreba za tim u ovih proteklih 3-4 godine koliko su zahlađeni odnosi, koliko praktično i ne postoje. Pošto sam ja jedan od retkih koji je putovao između dve zemlje i pokušavao da rešava određena pitanja i da održava tu vrstu komunikacije pozitivne, znam koliko to nedostaje običnim građanima, a u isto vreme koliko je to paradoksalno kada se gledaju odnosi između dve zemlje u odnosu opet na nekakva životno bitna pitanja. Dakle, da ne govorimo sad o onim vrlo osetljivim pitanjima, nego jednostavno o pitanjima transporta, pitanjima prelaska granice, pitanjima gužvi, pitanjima rešavanja pravnih pitanja ljudi koji su napustili Hrvatsku, koji su se vratili i tako dalje. Dakle, i sam gospodin Plenković je na ovom skupu božićnom prijemu rekao da nije ni sam imao dimenziju koliko problema postoji u srpskoj zajednici u Hrvatskoj, povratnika i oni koji su ostali u Hrvatskoj, kada je reč o običnim pitanjima infrastrukture, vodi, nedostatku električne energije i tako dalje. Ono što mislim da je dosta važan potez bio je to neko uspostavljanje poverenja unutar same Hrvatske između dominantne partije HDZ-a i predstavnika Hrvata i SDSS-a kroz zajedničke komemoracije od pre 3 godine, koje su pokrenute i uspostavljanje jedne dimenzije procesa pomirenja na jedan veoma važan način. Te zajedničke komemoracije su među ostalog pokazale i sve strane, u stvari, kada je reč o tom nekom najbolnijem pitanju koje je vezano za rat od pre 30 godina i sve te efekte tog rata. Dakle, tu je napravljena podloga između ostalog i za ovaj sadašnji proces. Drugi važan događaj je bio kada je imenovan Tomislav Žigmanov za ministra u vladi Srbije i to je zaista sada jedna potpuno nova situacija u kojoj su pacifikovane tenzije koje su postojale u tretmanu i manjina u našim ovim zemljama, naše dve zemlje. I mislim da je sada stvorena, kako bih rekao, pogodna podloga, dakle da ona nije veštačka za uspostavljanje novog dijaloga koji bi bio mnogo konstruktivniji nego do sada. Guterres je na početku Davosa rekao kao ceo svet gleda u oko oluje od 5 stepeni koja će razoriti ovu zemlju. I mislim da je to važno da imamo u svojim glavama kada razmišljamo o uspostavljanju odnosa i trasiranju buduće saradnje, jer mi zaista imamo zajedničke probleme i kao Hrvatska i kao Srbija i kao ovaj region i kao Evropa i tako dalje. I moramo o tome da vodimo računa kada razmišljamo o našim bilateralnim odnosima, da ne budemo uskogrudi i sebični i da kažemo dok se ovo ne uradi mi nećemo rešavati pitanje, ne znam, koje su vezane za zdravu čovjeku okolinu ili za, ne znam, poplave i tako dalje. Dakle, mislim da imamo... Da, izvolite. Koliko bi ovo otopljenje moglo da potraje? Imali smo različite faze u odnosima između Beograda i Zagreba. Sjetićemo se da se predsjednik Aleksandar Vučić je razgovarao sa tadašnjim predsjednikom Kolindom Grabar-Kitarović. Bilo je tih momenta, ali je to sve kratko trajalo. Malo čas ste rekli da je jedan od ključnih momenta možda imenovanje Tomislava Žigmanova da bude ministar u vladi Srbije, nekoga koje pripadi hrvatske manjine u Srbiji, ali sa tom u isto vreme smo imali takođe jaku retoriku, pa koja je možda dolazila i od predsjednika Srbije, koja je često vezana za Jasenovac i često je vezana za oštre poruke koje on upućuje zvaničnom Zagrebu.
sve je pitanje, dakle, najčešće je političke volje. Da li postoji određena vrsta političke volje da se nešto uradi. Dakle, sve je moguće uraditi. Ja sam isto bio na neki način frustriran zbog čega Hrvatska zajednica nije imala participaciju, veću participaciju u vladi Srbije u proteklom periodu, pre, dakle, ovog gesta. Mislim da je tema koju pominješ ovde je veoma važna. Artikulacija naših međusobnih problema nikako ne bi smela da bude na ovom državničkom nivou u nekom dnevno-političkom nekim dnevno-političkim interesima i moralo bi jako puno pažnje da se posveti terminologiji koja se upotrebljava u dnevnoj komunikaciji, ne samo i u definisanju opšte problema koje imamo. Dakle, da imamo jednu vrstu uzdržanosti kada ocenjujemo određene političke poteze na nekoj drugoj strani ili kada govorimo o kada smo u nekim komemorativnim suprotnostima, da tako kažemo, Oluja je na primjer nešto što je najbolji pokazatelj toga, tu se nalazimo u apsolutnim razlikama, ali ako te razlike već postoje, onda nemojmo ih činiti i nemojmo ih upotrebljavati da se stvari pogoršaju, nego treba pronaći način da mi imamo određenu vrstu uklanjanja tih prepreka kada je reč o onim problemima koje u svakodnevnom životu imamo i koje treba da rešavamo. Ja mislim da je moguće živeti sa dve interpretacije naše bliske istorije. Dakle, nemoguće u nekom određenom trenutku sada upodobiti razne događaje i razne definicije onoga što se događalo u našoj prošlosti. Ali u prvom planu moramo rešavati zajednički pitanje nestalih i to je jedino opet moguće ako nemamo tu vrstu politizacije, optužbi nekakve druge strane, nego sad kad je prošlo toliko godina, mi zaista moramo napraviti zajedničke timove koji će ići od imena do imena i pronaći svih 1860 ili 2000 koliko god se u različitim situacijama pojavljuje, a da to ne koristimo u dnevnoj politizaciji. Naše komisije za istraživanje nestalih gotovo da nisu imali sastanak više od 2 godine. A i kada su imali sastanke jednom u godinu dana i tako dalje, tu nije bilo nikakve saradnje. Tu je bilo jednostavno međusobno uslovljavanje ili uspostavljanja spiskova zahteva drugoj strani. Druga strana nije odgovarala i to je tako, traje jako duge. Ovde je prošlo jako puno vremena i to bolno pitanje sa kojim se susreću brojne porodice u Srbiji i Hrvatskoj i u regionu, mora da se rešava na jedan humanitarni način. Upravo ovako, kao što sam rekao, ja imam iskustvo u potrazi za ne znam, pravdom i za istragama kada je reč o ubistvima novinara. I da to ne može da se radi, da ne može da radi samo jedna institucija posle toliko godina, jer su stvorili novi problemi i nove prepreke. Dakle, ovo su nekako poslednji trenuci, po naredne 3-4 godine, poslednji trenuci u kojima je moguće otkriti sudbinu većine nestalih, u ovom slučaju, na primer, u Hrvatskoj, što se postavlja kao veliko pitanje. Pitanje granice. Ako ne možemo da se mi dogovorimo oko toga, postoji arbitraža koju možemo odmah na neki način dogovoriti obe zemlje i da nekako skinemo taj teret sa sebe. E sad, mi imamo toliko mogućnosti da sarađujemo, da je to zaista neverovatno da to nismo iskoristili. Ta pruga između Beograda i Zagreba, kojom sam putovao u vojsku u Zagrebu 81. godine za 5,5 sati, sada je, ja uopšte ne znam da li uopšte neko putuje, ali znam da je zatvorena ova pruga prema Subotici i da je to sada jedini koridor za transport robe. Dakle, ona je zaista u katastrofalnom stanju i taj granični prelaz treba proširiti, civilizovati i tako dalje. Gužve na našoj granici mogu se rešiti veoma lako proširenjem, to su evropski koridori, dakle to su i evropske politike su veoma bitne. Naše privrede dosta dobro sarađuju i ne vidim ni jedan razlog da tako ne bude i u mnogim drugim oblastima. Dakle, opet se vraćamo na pitanje političke volje. Da li mislite da će politička volja ova minimalno danas pokazana opstati, pošto je nekako uvek zgodno i Beogradu i Zagrebu da u raznim situacijama upiru prstom jedan u drugog onda kada je politički elitama dve zemlje to odgovara? Ja mislim da to je nedopustivo. Ja mislim da se to više ne može tolerisati. Da to ne mogu da tolerisati više ni građani naših zemalja. To je krajnje neodgovorno jer postoji
čitav niz pitanja, ne samo bilateralnih, nego pitanja koje treba rešavati i zbog nekog globalnog našeg opstanka na ovim prostorima. Dakle, pitanje političke volje je iskazano i između ostalog izborom Tomislava Žigmanova za ministra u vladi Srbije i eto, prisustvom simboličnim na božićnom prijemu u Zagrebu, ali i ovim današnjim sastankom. Danas je održan sastanak na marginama događaja u Davosu i to je tako uvek. I dobro je da je održan sastanak i dobro je da je trajao pola sata, mislim za pola sata da su mogli da se dogovore neke osnove za naredne korake, jer ne verujem da su se oni sreli tamo samo, a da nije bilo kontakta kabineta ili onih ljudi koji su zaduženi za tu određenu vrstu komunikacije, da već nije pripremljeno nekako ono što je najbitnije za dogovor danas. Ja se nadam da je dogovoreno nešto, na primer, mislim da bi bilo jako važno da se dogovori ko su ti ljudi koji će biti predstavljati naše dve zemlje u komunikaciji. Pitanje poverenja je ovde ključno. Dakle, mi moramo jedni druge, mislim da i na naše političke elite, uveriti koliko smo iskreni u toj saradnji i to dokazati svakog dana, u svakom trenutku, da tako kažem. I tek kada se to dogodi, zbog toga izgleda danas malo suzdržane izjave, suzdržan sastanak, ali ja mislim da je to ključno i da su jedna i druga strana u ovom slučaju upravo na tom putu uspostavljanju, odnosno proveravanju toga koliko je ona druga strana iskrena i koliko će isporučivati ono oko čega se budu dogovorili u narednom periodu. Dakle, to je jako važno. U ovu vrstu saradnje treba uložiti maksimum. Ja znam da srpsko rukovodstvo verovatno ima jako velike brige oko Kosova, ali Hrvatska je nešto što je takođe jako u tom istom rangu saradnja sa Hrvatskom izuzetno važna, jer sama hrvatska vlada i elita već godinama i ne gleda baš mnogo u ovom pravcu. Znači, gleda prema Briselu i svoje interese i svoje projekte i svoje politike koncipira upravo prema Briselu. Znači, leđima je okrenuta ka našim prostorima. Mi moramo da nametnemo, između ostalog, da smo bitni u toj komunikaciji i koliko nam je važna Hrvatska i da zatražimo, između ostalog, i pomoć od Hrvatske kada je reč o procesu pridruživanja, jer su pokazali tu izuzetan uspeh i postali su i članice NATO-a i Evropske unije i Schengen i Euro i tako dalje. Dakle, to je nešto što mi se mora priznati kao veliki uspeh i potražiti neku određenu vrstu podrške i recepta. Mislim da je to važno za ono što se pominjalo kao pitanje sigurnosti u regionu, pitanje i sva druga pitanja koja more danas i Evropu i ceo svet. I evo samo za kraj, šta bi sada trebalo da se desi, što je bio logičan korak, da li se može očekivati Aleksandar Vučić u Zagrebu, Andrej Plenković u Beogradu? Ne verujem da je to moguće u ovom trenutku i mislim da nije ni potrebno. Mislim da je potrebno pripremiti dobro naredne korake i potrebno je činiti sve ono što je moguće uraditi bez obzira kada će se oni videti. Ne fokusirati politike i buduće poteze prema tome da li će se oni sastati ili ne, jer to ne znači puno. Sećamo se odlaska Aleksandra Vučića u Zagreb i kada im imao tu vrstu jednog ekscesne situacije kada je predao dokumenta o 3 ili 5 nestalih, pa se ispostavilo da su oni već, da je dokumentacija o njima već postojala i tako dalje, to očigledno urađeno na brzinu. Mislim da je jako važno da se odrade neke stvari koje mogu, da se rade već neke stvari koje je moguće raditi, da im se da zeleno svetlo. Naprimer, elektronska naplata putarine, mi imamo isti softver kao i Hrvatska, dakle, to je neki austrijski softver i ne vidim ni jedan razlog u čega ja, na primjer, sa uređajem koji imam u kolima za elektronsku putarinu i slobodan prolazak na ovim naplatnim rampama, ne bih to koristio u Hrvatskoj. Ne, ovde se mora kupiti isti uređaj u Hrvatskoj i tamo, jedino tamo moguće izvršiti doplatu ili uplatu, a samim tim to bi bilo nešto što bi rasteretilo saobraćaju od, ne znam, Rijeke kad se krene pa do Drača, jer je isto vezano u projektu Open Balkan sa Makedonijom i sa Albanijom. Dakle, ima čitav niz nekih stvari koje se mogu rešiti za 5 dana, za koji ne treba ni Plenković ni Dačić. Potrebno je da
Putevi Srbije dobiju zadatak da sa adekvatnom organizacijom u Hrvatskoj to obavi. I čitav niz takvih stvari je moguće uraditi. Naša pruga Beograd-Zagreb nije pitanje bilateralnih odnosa, nego to je evropski koridor. Dakle, ona je u interesu Evrope, dakle, i transport u Evropi, saobraćaj, ekologije u Evropi. Dakle, a siguran sam da bi Evropa dala, to uvek se govori oko 80-85% bespovratnih sredstava. Dakle, mi odbijamo zbog toga što zajedno se nismo dogovorili i zatražili ta bespovratna sredstva koja bi pomogla tranzit i roba i ljudi između Beograda i Zagreba na jedan civilizovan način kada reč o, ne znam, transportu, železnicom i tako dalje. Tako da ima čitav niz stvari koje se mogu raditi bez obzira na to da li će se videti za 2 meseca ili 3 meseca jedan ili drugi. Dakle, moramo da izvučemo nekakav nauk između onoga što smo imali zajedno u susretima sa Kolindom Grabar-Kitarović. Tada je napravljena Subotička deklaracija i ja moram da kažem da je ona ozbiljno pravljena i da je jedan veliki deo te deklaracije realizovan, naročito sa srpske strane. Tako da imaju smisla takvi događaji, ali jednostavno mi nismo mogli da utičemo na događaj u Hrvatskoj u kojoj je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović izgubila tu moć koju je imala u jednom trenutku kada su uspostavljene ove vrste komunikacije i kada je nekako otišlo u nekakav drugi plan i više praktično nije mogla da ima nekakav određen kontinuitet u politici koju je imala sa Vučićem tada. Da, pratit ćemo šta će se dalje dešavati. Hvala vam mnogo na ovom. Moram samo da kažem da je jako važno obratiti pažnju na to da izuzetno dobro sarađuju manjine. Dakle, to je u stvari temelj onoga što je sada uspostavljeno. Veliki napor su uspostavili predstavnici Demokratskog saveza vojvođanskih Hrvata i SDSS-a i Srpskog narodnog vijeća u proteklim godinama, ne obazirujući se na ove dominantne visoke politike kroz saradnju, i to je nešto što može da bude također jedna velika poluga za ove međudržavne odnose, jer u stvari kada vi gledate demokratičnost neke određene zemlje i neke određene politike, vi ćete najbolje to prepoznati kroz odnos prema manjinama. Bilo da su one nacionalne manjine ili su seksualne ili su, ne znam, bilo kakve druge manjine. Dakle, jako je važna uloga u ovom trenutku manjina i treba da to iskoristi. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, Verena Matić, specijalni zastupnik predsjednika Srbije za rešavanje pitanja nestalih sa Republikom Hrvatskom.